Mi mi imamo određena čula pomoću kojih nalazimo naše partnere. I biografije naše i svašta tu nešto ide. I mi uvek gađamo istog. Samo što je ovo se zove Milan, a ovo se zove da. Ali su suštinski to isti tipovi. I možda treba, ako je čovjek u mogućnosti, ja nisam to mogla, da pronađe nešto što nikad nije, što mu se, nije mu bilo u vidokrugu. Ja jednostavno nisam videla one... Druge koji su možda bili bolji partneri. Da, nisam ih primećivala. A oni postoje, ja znam da postoje. Sada znam.